si bre buraz, jer u šta radiš ovih dan? Jel mi veruješ bre da sam teo da te zovem danas? Kako su ti kući, jel i dalje je stana? Što kad nemaš obaveze, ne svratiš do našeg stana? Jel se nekad setiš dan? Ja se sjećam noći, pored nje sam mislio da nikad neće proći. Kad si upoznao me s njom tada 2001. A na prvi pogled odmah dobila je moje srce. Šta mi radi on? Pozdrav je pun. Jel i dalje lepa, nisam dugo ništa čuo. Ja sam morao da odem, pustio sam je na miru. Nekad je umjesto ovih reči bila na papiru. Kažu kojo jebe mater, ali ne ja moj brat. Ja sam emotivac, takvi osmesi se pamti. Žurim, živ mi bio, ajde javi se, pozovi. Ti mi budi dobar, a njoj reci da je voli. Ti maturi šta radi, šta ima? Dobro je da sam te sreo, baš sam hteo da te pitam da li viđaš Mariju. Jel fina i čista ko što je bila kad sam je prvi put upoznao u blokovima? Ajde reci joj da volim je, ako je vidiš jednom reci bolujem. Nedostaje mi često, nadam se da pamti ono naše varljivo leto. Našu šetnju pasarelom, sve što je bilo lepo. Prenesi šta sam rekao, nema frke batice. I dalje me vodi do neba, i dalje gledam ja, i dalje ne znam šta mi je. Dillinger je voli najviše, pomogla mu je da mnoge klasike napiše. Njoj idu zasluge i pohvale i nagrade. Zbog Maje svašta radio, za malo da me zatvore. Njen sam sir smoka lot, ti joj reci to. Reci joj za ljubav, bol, hip hop i blok. Zaista težak rad, ja recimo radim otprilike, posle radim uveče jer imam posao za poslije, ja radim 6 do 7 sati, vrlo težak je posao zato što je neophodna koncentracija. Vrlo čudna koncentracija, vrlo čudan posao, sam po sebi. Pisanje je projekcija sebe na određenu temu. Prema tome, ta teškoća i taj strah moj uglavnom se odnosi na strah od sebe kojeg ne poznajem. Pišući uvijek o jednoj temi, ja namo otkrivam sebe kako bi nisam poznao. Postoji muka, ali postoji i odluka. Postoji strah od prazne hartije, zapravo strah od jednog nepoznatog svijeta u koji čovjek ulazi pišući, ali postoji i odluka da se uđe u taj svijet.